Zbog situacije na Kosovu i Metohiji, Srbija u ponedeljak podnosi pisani zahtev za sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. To je najvažnije iz Vučićevog govora. Predsednik Vučić kaže da je Kurtijeva policija napala sve srpske enklave u Metohiji i da je cilj ukidanje Dinara, etničko čišćenje Srba. Da li zemlje Kvinte drže i nož i pogaču za Dinar u južnoj srpskoj pokrajini? Upravo o tome i drugim aktualnim temama u analizi štampe danas razgovaramo sa Nikolom Belićem iz Lista Politika i marketinškim stručnjakom Milanom Stevanovićem Pikselom. Dobro jutro, dobro nam došli. Izvolite. Malo brže da idem. Nema problema. Poštovanje, dobar dan. Dobar dan, gospodine Zeleniću. Ćao, ćao. Gosim Beliću, poštovanje. Gosim Beliću na ovu stranu. Ja kažem gosim, kolega Beliću, bre, kako gosim. Jeste vi gledali kalendar jutros? Da. Pa malo ste se obukli. A mene greje ljubav prema našoj domovini. A, evo vam ruki za ovo. A, svaka vam čast. Početak prva liga. Prema čemu? Prema našoj domovini. Greme, ljubav prema našoj domovini. Da budemo malo više. Otačbina je tamo gde su ti preci rođeni. Domovina je tamo gde ti je dom. Evo, na primer, ja se slažeš da je Srbija otačbina Bori Đorđeviću, ali mu je Slovenija domovina danas. Ne, nego trenutno mesto prebivališta. Kako bih ja rekao. Ajde, ja se slažem. Slažem se. Mada ću zadržati mišljenje za mene. To je vaše pravo. Pa dobro, je li ima razlika između otačbine i domovine? Ne baš velike, ali može da bude. Može da bude. Dom je tamo gde ti je dom. Domovina tamo gde živiš. Što bi ti rekao, prebivalište, ali mislim da ta reč u ovo postizborno vreme treba da bude izbegavana. Da izbegavana. Ajmo mi se... Ajmo i pažnju i na boravište. Ajmo da ipak da krenemo, pošto gospodin Belić nije bio, mislim da... Ja sam prvi put. Kod nas ste prvi put, je tako? Da. Ja debitujem, on će prosto da plati... Ne, obojice ste prvi put. Da, ja debitujem. Super, ajmo da krenemo sa Belićem. Znam da puno piše i poznaje situaciju na Kosovu i Metohiji. Zatražili smo da Savet bezbednosti reaguje. Kako ćemo... Šta možda se očekuje od tog, ako dođe do sednice? Može da se očekuje da skrenemo pažnju konačno celom svetu, direktno u najvažnijoj svetskoj instituciji, na to šta se dešava, da nekako pokušamo da odbranimo taj narod dole. To je nastavak svih ovih napora i to je na kraju krajeva poštovanje međunarodnog javnog prava, jer moramo kroz Savet bezbednosti. To je nešto gde su svi prisutni i gde svi mogu da nas čuju. Vidjet ćemo da li će da dođe do toga, ali ja mislim da je ovo jedan pravi korak dalje u ovome što smo do sada radili. Takva je situacija da smo morali konačno i bili prinuđeni i da učinimo i to, da se obratimo u najvažniji svetskoj instituciji. Koliko može da ometa činjenica što je predsjedavajuća, ako se ne varam, Gvajana, koja je priznala Kosovo, i da li ima šanse da dobijemo tih 9 glasova? Je li 9 potrebno, je li tako? Da. 9, da, pre svega treba reći da ne mogu da stave veto, znači ako postoji većina i sad sve se vrti oko toga koliko su ove zapadne zemlje, koje su priznale Kosovo, da kažem zapadne ili prozapadne, spremne da idu na tu sednicu i da se odazovu tom pozivu Srbije, ali pošto i tamo vidi se, makar po saopštenjima i ovako u javnosti, nisu baš srećni zbog ove odluke Prištine. Nadamo se da će biti i tih glasova sa zapada da se održi ta sednica. Tako je, oni su upućivali otvorene signale i kritikovali to. Tako je. Sad, da li će to uraditi tamo gde mi tražimo, što je vrlo važno? Izvoli za kolegu Pisela. Jednostavno... Spreman sam. Da, jednostavno pitanje. Da li je ovo što je predsednik Vučić rekao oko Saveta bezbednosti, ćemo tražiti tu sednicu, izlazak u susret željama antievropskih snaga u Srbiji, koji kažu da treba dijalog o Kosovu ili sa Kosovom izmestiti iz Evropske unije ponovo u Ujedinjene nacije? Pa to je bilo dobro, ali nisam siguran da ćemo i to uspeti. Ja verujem da je ovo sve sinhronizovano. Mi ćemo da uradimo sve što možemo, ali nisam siguran da ćemo da uspijemo. Mi napadamo Kurtija, ali bi trebali da napadamo one koji stoje iza njega.
Ja imam utisak. Imam utisak ne na osnovu, ne znam, nekog što se ja nešto pametio, nego gledamo istoriju svega. Uvek, kad oni nešto urade, izgleda kao da je Zapad protiv toga, ali na kraju oni uspeju na neki način u tome. Podržava. Oni su za, iz njihovog ugla, oni su nezavisna država i mogu da rade, oni smatruju da je to neka unutrašnji deo u Kosovu i tako oni gledaju. Mi gledamo drugčije, pokušat ćemo da uradimo. Meni je interesantno da imamo tako raznolike, da na Zapadu postoje raznoliki stavovi, ali imam utisak, želeo bi da uspemo, ali nisam siguran. Jel nisi siguran, misliš da će biti sednice? Na to misliš? I ako bude sednice, ja sam matematičar, pa ono verovatno će. I ako bude sednice, to je uspeh za nas, ali nisam siguran da ćemo imati 9 glasova. Aha, ali ako bude sednice i faktički rezoluciju 1244 doneo je Savet bezbednosti. Samo nemoj da je objašnjavaš, molim te. Ne, ako... 12.44, jao! Samo da ti nešto objasni, Milorade, ako želim sam poslanik. Kada Skupština naša... Ajde, to gledalci znaju na pamet. Nemoj 12.44 kad te molim. Sačekaj. Ajde, dobro, izvoli. Kad Skupština donese zakon, neki, i kad neko ospori taj zakon pred Ustavnim sudom, Ustavni sud, kaže da ne ustavan, Ustavni sud prvo pita Skupštinu, šta ste mislili, rastumačite nam donošenjem tog zakona, pa posle onda ocenjuje na osnovu mišljenja ili protivno mišljenju Skupštine, ocenjuje li neki zakon ustavan ili nije. Pošto je Savet bezbednosti doneo odluku ovaj rezoluciju 1244, možda je najnormalnije da na Savet bezbednosti kaže je li nezavisnost Kosova u skladu sa rezolucijom 1244, kako je to rekao Međunarodni sud pravde, ili nije u skladu. Oni koji su doneli taj papir, zar nije normalno da oni rastumače? Pa nije normalno kada imate podeljena mišljenja tamo i kada jedni priznaju tu tvorevinu, drugi je ne priznaju. I ovi što priznaju, oni će kažu, pa to je u skladu sa rezolucijom 1244, normalan ga sud. Ovi što ne priznaju, oni će da kažu, baš me nas briga za mišljenje suda, mi mislimo da to nije. Pa, mi znamo šta je u tekstu. Da. Mi insistiramo na tekstu. U tekstu ne piše da je Kosovo nezavisno. Tako da, ja ne bih slušao one koji su jednostrano bilateralno. Ali oni, ovi što su priznali, kažu, e, nama piše. A još i sud tako rekao. Međunarodni sud pravde. I šta onda možda se reši kada imamo 3 zemlje koje su priznale, a imaju pravo veta od 5, a 2 koje nisu. Je li to sad bitno da može tamo nešto da se reši? Šta god da može ili ne može da se reši, važno je da skrenemo pažnju, da podignemo naš glas. Da se priča. Da se priča. Da o tome se govori, jer to je podizanje na jedan viši nivo. A oni neće imati nikada jedinstvenu odluku. Taj Savet bezbednosti. Što je normalno. Što je... Je li normalno? Pa, kad smo mi u pitanju, izgleda da je postalo... Onda, ako nemaju mišljenja, onda izgleda da može samo onda da se čita šta piše, šta je napisao sud. Hajmo da vidimo... Je li tako, Milorade? Čito? Čito sam. Predsednik je ocenio da je ukidanje platnog prometa na Kosovu do sad, kako bi rekao, najjači udarac za Srbe koji tamo žive. Se slažete sa takvom ocenom? Pa da. Oni će da nastave u tom. Oni razmišljaju da su nezavisna država i radit će sve u tom smislu da dobiju još neku ingerenciju nezavisne države. Pravo da vam kažem, ja sam to očekivao. Pogotovo sada u ovim trusnim vremenima oni će pokušavati to da nešto, da dobiju nešto, da nešto prođe, pošto nisu u fokusu. Bitna stvar je Ukrajina, Izrael, ovo što se sve dešava, pa da nešto urade, što ono, ali stvarno mislim da je to ipak na neki način sinhronizovano. Mi ćemo sve da uradimo. Ima još jedna stvar koja je dobra u svom ovim lošim stvarima, to je da vreme radi za nas. Globalna politika se menja, ne postoji više monopol jedne velike sile i ako budemo strpljivi, mislim da ćemo da ostvarimo naše težnje. Beliću, da li ovo doprinosi nastavku dijaloga sa Prištinom ili ne? Ovo što je Kurti uradio, to je još jedan dokaz da on definitivno želi da poništi dijalog, da ga bukvalno prekine na svaki mogući način. Sad, suština je samo u tome dokle će moći da ide,
i koliko oni koji mogu da ga realno pritisnu žele da se nastavi taj dijalog. Ako žele, ja verujem da će ga pritisnuti, da ćemo ovaj problem sa dinarom, da će nekako biti rešen. Ono što je važno tu da kažemo, govori se i o odlaganju te odluke, ne samo o ukidanju, o potpunom poništenju. Bitno je koliko će ona moći da bude odložena. Da li će to da bude nešto na kratko, kao što Priština pokušava, što kraće taj period prilagođavanja, ili do nekih dešavanja koje nas čekaju u toku ove godine, a to su izbori gotovo na celom zapadu, i kolika je volja da se taj rok produži od ovih koji su sada poslali saopštenja da ta odluka je prenagljena, da koji se nisu složili sa tim sa zapada. Šta će oni reći? Pa skoro svi su, i Kvinta, i dva saopštenja. Ministarstvo inostranih poslova Francuske, što je vrlo važno. Važnija su dva saopštenja State Departmenta. Jesu važnije. Su potrebili reč hitno, čini mi se, ili tako nešto sad u ovom poslednjem saopštenju. Da Kurti prestane hitno, to je, ta reč mi je onako zaparala uši. Pa je on toliko moćan? Ti kažeš on je papet, marioneta. Jel misliš ili ipak misliš da vodi neku samostalnu politiku? Mislim da je marioneta i da će u ovoj godini, ova godina je prelomna i za geopolitiku i za nas. Očekujemo da će ovaj nesrećni konflikt između dve najveće slovenske države da se razreši u toku ove godine, a i dešava se nešto veoma bitno, a to su izbori u Americi, a ti znaš da se ja tamo žive u Budanima, i kako sad stvari stoje, Trump ima velike šanse da pobedi, a dao je jednu legendarnu izjavu da rešava problem u Ukrajini za 24 sata. I da se kako će rešava, rešit će ga kao Černomidin i Aktisari kad su došli kod Slobe. Dobro, nemoj da komentariš što je bila prevara i tako dalje, i nemoj se da otvorimo na temu. On je okrenut tim vremenima. Znam da je okrenut tim vremenima. Ako ne prihvatiš ovaj plan, biće Beograd kao ovaj sto. S tim. Tako Trump možda reši. Milan je pomenuo... Ako ne prihvatiš naš plan, biće Kijev ravan kao... S tim što je sad Kijev u takvoj situaciji. To pa to. Tako da ja očekujem da ako budemo strpljivi, da se opet ponovim, ako budemo strpljivi, bit će ponovo podela karata, ali u situaciji da je Rusija rešila taj konflikt, pokazala ko je i šta je i dobila jednog velikog saveznika koji je bio tu, ali sada je gurnut u njeno naručje, mislim na Kinu, čak i na Indiju, i da sad više ne postoji jedan veliki šerif na svetu, nego se pojavljaju još dva šerifa. Tako, a ta dva šerifa su naši prijatelji. Tako da ako budemo strpljivi i ako se, ako Trump pobedi, što ja duboko verujem, ne volim da dajem nikad, ja se bavim izborima, ti to dobro znaš, Zoki. Dobro, ne bavim se nikad izborima, ali dajem... Ja dočekam. Ne, kad je samo da pitamo, to znači treba poslušati, vreme radi za nas i treba poslušati Bocana Harčenka kad je rekao stalno ponavljaš istu temu. Status Kosova rešit će se u novim i drugačijim geopolitičkim okolnostima. Jel tako rekao? To si rekao 36. put u ovim emisiju. Pa pitan gosta, jer se slaže s tim. Stalno postojaš ista pitanja. Pa pitan gosta. Postavi nešto novo, ajde, nekad tu nešto. To je rekao i ruski ambasador, ali mislim da nije suština samo što je on rekao, nego što je to jedino... I on kaže. Ja mislim da je to jedini logičan ishod. A što ne kažeš da je rekao Grenel ako pobedi Trump, šta će bude? Neko mi se čini da je Bocan Karčenkova važniji nego Grenel. Kako to čini? Pa šta ako pobedi Trump? Onda Grenelova izjava dobija drugi smisao. Ali Putin je već na vlasti i Bocan Harčenko je važniji. Pusti gosta da... Možda će i pobediti Putin na izborima. Ako mislimo na izjavu da će da povuče, da treba povući 570 ili koliko već Amerikanaca... Od 5000, koliko ih je tamo. Da ne rizikuje njihove živote, onda je to jasno šta je. Znači, Kurti bi morao da prestane s mesta, ne saopštenjima, ne molbama, ne tako što smo razočarani time što on radi, a on nastavlja da radi, nego prestani s mesta i onda možemo da se vratimo u dijalogu i da pričamo. Ali ovo za što smo pričali o geopolitičkim okolnostima, mislim da je to nekako
sled događaja koji se nameće, logično je, i kogod pobedi na tim izborima, važno je da sačekamo. Možda pobedi i druga strana, možda pobedi ona koja nam nije možda toliko naklonjena, ali prosto sled događaja nam nameće da sačekamo. Nije to samo reč nekog ambasadora. Što bi se Kurti uzbudio što će Amerikanci da povuku 500 svojih kad ima tamo 5000 i kad će umjesto njih da dođu neki Turci, Nemci, Hrvati, kogod? Pa, to tačnu brojku ne bih tvrdio pouzdano koliko ih ima, ali ono što... Ima i 570. Samo toliko ih je ostalo u Bonstilu, a ostalih 4500 su u raznim drugim bazama, Nemačkoj, Sultan Murat, gde sede Turci, ne znam, gde su Italijani, nisu svi u Bonstilu. U Bonstilu ima samo 500 američkih vojnika, a ima tamo na Kosovu 5-6 baza. Gde sede Francuzi, ne sede svi na gomili ili ne spavaju u šatorima u šupu. Ali mislim da bi američko povlačenje ovako povuklo i sve ostale da se dobro razmisle da li da sede na Kosovu. Apsolutno sam pravo. A dobro, kad ti to kažeš, hoću da mi Belić odgovori, kako ocenjuje izjavu onog Svečlje, ovaj njihov šef, šta li je? A to kako ocenjuje, to je umjesto kako komentarišete? A znaš da to kod nas zabranjeno? Ali kod nas nije zabranjeno, nego smo se ti i ja dogovorili da to tako ne pitamo. Pošto svi drugi počinju tako pitanje. Kad je rekao, zatvorili smo tri opštine, idemo dalje. Šta to znači? To znači da pokušavaju da kupe vreme do ovih izbora na zapadu i svega što će da se dešava s polja. Njima je sad taj pik i pokušavaju da iskoriste svaki moment da naprave što više za sebe, da bi posle s nekih drugih pozicija ušli u možda neke nove geopolitičke okolnosti. Sad, suština je samo u tome da li ima podršku da pozatvara sve te opštine nekih struktura dela Zapada, ili je to samo onako hteo da malo podigne galamu, ali će sad morati da povuku ručnu. To je ono što ćemo gledati narednih dana. A da li je ovo što on radi zatvarajući paralelne institucije na Kosovu priprema za formiranje zajednice srpskih opština, jer objektivno... On ne zatvara paralelne Ostojiću, nego zatvara srpske institucije na Kosovu. Ime toga. Pošto ga Zapad pritiska da formira zajednicu kosovskih opština sa srpskim većinama, takvih je 10, da li on kao pripremne radnje preformiranja te zajednice kosovskih opština sa srpskom većinom zatvara srpske opštine koje on smatra paralelnim, jer su srpske. Zamrsio si ga mnogo, ja ne znam. Znao sam da ga pitao. Nisam razumeo, ali dobro. Ja ću da odgovorim kao što bi Njegoš rekao, krenući od kraja Tanjega. Jedan od bitnih razloga za kosovsku nezavisnost je upravo ta baza. Nije ona toliko bitna za 570 ljudi, nego je ona praktično... Ali je to jedina baza bila, ne? Da, ali je ovo baza koju oni 100% kontrolišu i koja je njima... Govori o Bostilu, je li tako? Naravno. Dobro, dobro. Naravno, zato što je ona praktično jedan zemljani nosač aviona, a nosač aviona košta 13 milijardi ili 15 milijardi dolara. Oni su možda za 500 miliona koliko su potrošili u ratu na Kosovu, su oni Apačima i šta su sve radili, dobili jednu takvu bazu. I ona je njima veoma bitna. Pošto naša draga otadžbina ili domovina raste ekonomski i sve više investicija privlačimo, mi sada svi ne gledaju interes. U ovom trenutku interes Amerikanaca nije toliko bitnija kako stoje sa Srbijom, pošto je Srbija jedno ostrvo, kao što su oni napravili ovu bazu, pa su napravili, mi smo jedno ostrvo koje ima velikog prijatelja iza sebe. A taj veliki prijatelj iza sebe će ove godine da reši konflikt i postaće još veći naš prijatelj. Tako da, ako mi budemo, nadam se da razumete što govorim. Kako da ne, Ostojić ne voli to što čuje, ali dobro, ja vam kažem nešto, pa ostaćemo posle emisije, pa ćemo, ja ću sporije malo da govorim. To kažem. Pa naravno, mislim ne samo na Putina, mislim na imperiju, mislim na Rusiju, naravno. E sad, ali zašto je ta baza bitnija od baze gde sede Nemci, od baze gde sede Turci, od baze gde sede Francuzi, od baze gde sede Italijani. Pa to im je nova baza na Zapadnom Balkanu koju su dobili agresiju NATO. Zato što, koliko ja znam, Srbija neće da postane 51. američka država, nego članica Evropske unije. Još uvek je to zvanična politika. Pa su ove druge baze valjda važnije nego ta američka. Posebno što mnogo ima više vojnika u njima. Ja mislim da je ta američka najvažnija, jer i dalje svi slede američko vođstvo.
čini mi se da na Kosovu ti svi su na tragu onoga što je Amerika uradila, započela i bombardovanje i tako dalje, napravila taj Bond stil za sebe, a onda su svi ostali krenuli za njom. Setimo se samo da je i Walker došao iz Amerike, setimo se tada svih onih izjava o Srbiji, znači Amerika je to povela. Nemci u Prizrenu pravili svoje baze. I prosto zamisliti Kosovo... A svako imao svoju zonu odgovornosti. Zamisliti Kosovo bez Amerikanaca je prosto nemoguće, iako su svi ovi ostali došli isto tu. Kao da nema nikog. Kao da nema nikog, jel? Naravno. A kako onda komentarišete... Ne, kako si sam sebe sad, dete? Šta si rekao? Au, ja se izvinjavam. Vrati malo pa. Jeste. Postavi drugačije pitanje. Evo ovako. Ruska propaganda kaže da je Evropa vazala Amerike. Amerika u ovom trenutku odbija da pomaže Ukrajini, ima blokadu tamo, republikanci, ono. Sa druge strane, Evropska unija, uključujući i našeg prijatelja Orbana, donese juče odluku o 50 milijardi budžetske pomoći za budžet Ukrajine, nema veze sa oružijem, nego sa platama, penzijama i tako dalje, u sljedećih nekoliko godina i složio se. I to je suprotno od onoga što radi Amerika. Dakle, jel to znači da Evropa, kako da kažem, radi i vodi neku drugu politiku? Ne. Ne, mislim da ovo što su se dogovorili ovih 50 milijardi, to je više za propaganda. Prvo, oni će da daju te pare, ali uvijek će tu da bude neki uslov. Sve što im budu davali, košta će ih. Drugo, oni njih ne uče da love ribu, nego im daju ribu. I praktično prave, Ukrajina će postati njihov vazal. To je ipak ogromna zemlja, sa ogromnim resursima. I to je njihov interes. Čak mislim da je ovo dokaz da se oni polako povlače, ali da će časno da, evo, uradili smo sve što možemo, jer moraju da opravdaju ove pare koje su do sada, ali pa će da kažu, znate šta, vidite, mi smo sve uradili što možemo našim prijateljima iz Ukrajine, ali Amerika se povukla, a i promenio se predsjednik. Veoma je bitno da Trump pobedi, jer nemaju taj legat. On je od početka rekao, ovo nama ne treba u tom smislu. Tako da, ja stvarno mislim da će 2024. biti prelomna i za nas, da će se promeniti i njihov stav prema Kosovu, samo iz jednog, ne zato što oni nas vole, nikad neće da nas vole, nego zato što će im interes biti da imaju bolje odnose sa Srbijom. Peliću, da li je Kurti dovoljno čuo i razmislio o oceni koju je juče rekao naš predsjednik, da oružje koje namerava Priština da dobije, ili od Amerikanaca ili od bilo koga, ne može da se poredi sa onim što ima Srbija. I da su iza nas, kako je rekao ono, nekoliko puta. Šta to? Ko zvecka tamo oružjem? I zašto je oružje sada postalo primarno, kad je reč o Kosovu i Metohiji? Na neki način. Po tome šta radi očigledno zvecka Albin Kurti, a to ne može da radi bez neke podrške spolja i bez tog oružja koje njemu daju. Ali ne bih rekao da ne sluša poruke koje dolaze iz Beograda. Znači sluša normalno. Jer da ih ne sluša, već bismo imali, ne daj Bože, neki rat, neki težak sukob tamo, već bi bio takav udar da bi prosto angažovao svu silu koju ima i uradio još gore stvari. Znači, mislim da ipak negde čuje, iako je po mnogim potezima pokazao da nema baš mnogo razuma, ali jedini faktor koji može da ga odvrati je upravo to jačanje Beograda i upravo to što može da čuje odavde. Tako da mislim da je u nekom delu svesti to dopira do njega. Inače bi već bila i gora katastrofa. Ajmo malo da povežemo ovu situaciju, ako se slažete. Samo da ga pitam nešto. Izvoli. Biden je pobedio Trumpa. Ko, čemu on... Za 8 miliona. Pa ne znam što on je marketinški stručnjak, zna situaciju. Dobro, ajde. Sa 8 miliona glasova razlike. U međuvremenu Trump ima mnoštvo pravnih problema. Lažno. Da li misliš da će ovog puta razlika u korist Bajdena biti veća ili manja od 8 miliona? Ne, ja mislim da će Trump da pobedi. Dobro.
Znači, to sam rekao i na početku. A jesi čuo? I naša dijaspora, ono što je interesantno, prvi put se desilo u prošlim izborima da je srpska dijaspora zvanično stala iza Trumpa i sada je stala iza Trumpa. Mi smo uticajni tamo. Tako da... Pa prošli put nije mu pomoglo. Pa nije mu pomoglo zbog nekih drugih stvari. Trump ima jednu veliku prednost koju će njegov tim u izbornom štabu, ako se malo bavim šta radi njegov izborni štab, oni već pripremaju. Mislim da im je ovo odlično što ga oni pravno napadaju, ali je on u centru pažnje. Više se govori o njemu i s druge strane oni kažu pa vidite, ovo me napadaju zato što očekuju da ću ja da pobedim. Čak i ako ga budu zaustavili, on ima rezervnog kandidata koga će da podrži, kao što se u Crnoj Gori desilo, pa je onaj koji nije planiran za predsednika postao predsednik, zato što ovaj nije mogao iz nekih administrativnih razloga. Tako da njegov izborni štab ima jasnu logiku. Prva stvar je da on nikad nije započeo rat za vreme svog predsednikovog mandata, za razliku od Bajdena. To je jedna stvar. I druga stvar, on se bavi ekonomijom. Pa je Bajden povukao iz Afganistana Amerikanci. Molim? Pa jeste, ali je započeo, bio je, on nije započeo ni jedan konflikt, Trump, niti planira da započne, on planira da zaustavi ove konflikte. Ko će tu da pobedi, ne znam, ali će naša situacija sigurno, zato što su demokrate, legat demokrata je Kosovo, ali ne republikanaca. Osim što je Trump pisao ona pisma o međusobnom priznanju Vučiću i Tačiju, ako se sećaš. Pa dobro, ko piše zlo ne misli. A Biden takva pisma. Nego kada se zadržimo samo, imam ja sam živio u Americi, ti znaš, i imam kontakte, meni kažu ovo što radi Biden će u suštini dovesti do toga da će izbori biti za i protiv Trumpa, kao što je bilo u Crnoj Gori protiv Mila. Tako da će Biden pretvoriti... Kao što je bilo i u Srbiji, za i protiv Vučića. Skoro, da. Kaži. Svaka ti je zlatna. Molim? Svaka ti je zlatna. Pa normalno. U Njegoševu. Da će se izbori pretvoriti u za i protiv Trumpa, da će tako Biden biti malo sakriven, godine i tako dalje, i da će razlika biti veća od 8 miliona u korist Bidena. To su moje informacije. Šta vi mislite? U korist Bidena? Da, u korist Bidena. Bilo je 8, sad će biti više od 8. Ima loši. Jer će biti za i protiv Trumpa. Za i protiv Trumpa. Pa će za Trumpa da glasa, pa će za Bidena da glasaju i neki republikanci koji ne vole. 5 minuta, Zorane, pitanje, trošiš vreme gostima. Jer neće ni jedan demokrata glasati za Trumpa. A neki republikanci će glasati za Bidena. Jer ne vole Trumpa. Pa sve zavisi koji i koliko njih. To ćemo još da vidimo. Normalno, mislim da predsednik uvek tamo stekne neku prednost u finišu kampanje, ali sada kako stvari stoje, ne znam da li će mu biti dovoljno u kampanji da nadoknadi tu razliku koju sada možda postoji u korist Trumpa, i ovo sve što se dešava oko Teksasa, to narod gleda. Mislim, Teksas je samo jedan primer, ima tu još nekoliko stvari. Ta spoljna politika, ovo što sada rade na Bliskom istoku, sve će to da utiče i vidjet ćemo. Ja ne znam da li može da bude u 8 miliona razlika za bilo kojeg od njih dvojice. Pa bilo je pre 4 godine za Bajdena. Samo da završimo ovo, kratko mi kažem. Imamo bitnije probleme od Trumpa i Bajdena. Teorija kaže, kogod od republikanaca da bude kandidata da nije Trump. Nick Haley, da je bio DeSantis, svakako pobeđuje Bajdena. Bajden možda pobedi samo Trumpa. Ta tema o kojoj govoriš najmanje je prisutna u današnjim naslovima, a mi prelistavamo štampu. Ajde bre, budi realno, nemoj da namećeš temu. Ajde, citiraj predsjednika Vučića. Neću da citiraj ništa predsjednika Vučića, hoću da pitam Bosnu. Premijera naše južne pokrajine. Aljbina Kurtija. To nije premijer naše južne pokrajine. Privremenih institucija u južnoj pokrajini. To je takozvano Kosova. Interesantno ste tango. Ne uživamo s vama u razgovoru. To su nam mnogi rekli, ali dobro, mi ne odustajemo od tog stila. Htio sam da pitam Milana, koliko je sad važno, s obzirom na ovu situaciju na Kosovu i Metohiji i ono što se dešava u Srbiji, koliko je važno da se što pre konstituiše kod nas Skupština, da dobijemo vladu i da na neki drugi način postanemo, ako bi tako rekao, jači kao država, znači da imamo
organizacije i institucije, pored predsednika, koje se zalažu za srpske interese? Pa dobro, vlada će da se formira ne tek u, kako da kažem, poslednjem nekom zakonskom roku. To su vaše procene, ne? Pa da, zato što uvek to gledam. 3 meseca konstituisanje skupštine. Pa da, ima razlog zašto se to radi. Zato što se ne zna ko će šta da bude, pa se svi trude da rade dobro. I onda to donosi neke prednosti našim i ekonomiji i svemu. Ja mislim da... Misliš, potiče se konkurencija? Tako je, zdrava konkurencija. I sad svi rade, pošto se ne zna da li će neko ostati ministar, gde šta ide, i onda su malo više... Tako je, onda su malo više fokusirane ne na lične interese, nego na interese države. Taj period, u tom periodu ne postoje... Da, i tako. Tako da, i to se i ranije dešavalo, ako se sećate, da se vlada uvek formirala pri kraju nekog zakonskog roka. Ali predsednik tako nešto nije rekao, nego suprotno. Pa dobro, nije rekao predsednik, ja sam rekao, ne moramo mi da se uvek složimo s predsednikom, ali smo tu da ja komentarišem kako to izgleda i iznosi svoje mišljenje. I često se slažem s predsednikom, ali neki put se i ne slažem s predsednikom, mi živimo u demokratskoj zemlji. Ja sam ovo pomenuo samo da bi podstakao razliku. I da bi istakao razliku. Ako ste me to pitali, to je odgovor. Dobro. Berić, šta vi očekujete od Skupštine? Beograda ili... Ne, ne, od konstitutivne ove koja je zakazana za 6. februar. Prvo ona ide. 6. da, sada utorak. Pa ćemo pomenuti normalno i ovu drugu. A ovo je nebitno, ovo će da bude i ne mora da se izabere predsednik. Vrlo je bitna, zato što je opozicija najavila da će da prihvati mandate i da neće da učestvuje u radu parlamenta. Će to biti svečarski kratko ili će biti nešto drugo? Trebalo bi da bude svečarski, onako kako se zvanično najavljuje, i neće sad biti izbora radnih tela i predsednika, ali vidjet ćemo, tačno je, može opoziciji od ove svečarske sednice, s obzirom na to šta su poručivali, da napravi tamo neki incident što se rešava ranije. Ali rekli su da neće da dođe. Rekli su da, ali treba da se setimo da je... Neki su rekli. Neki, deo njih. I još što je bitno, insistirali su da ta sednica bude posle Evropskog parlamenta, sednica Evropskog parlamenta, gde se raspravlja o Srbiji posle te rezolucije, pošto to će biti pre, moguće je da zbog toga žele da skrenu pažnju na te svoje zahteve, da se sačeka Evropski parlament, pa da tim pokušajem da skrenu pažnju, neko tamo se istrči i napravi neku malo galamu. Da li će odgovorni za veliki broj obolelih novorođenčeti od velikog kašlja dati većinu u gradskoj skupštini ili neće? Pogledaj ovo pitanje. Divno pitanje, baš sam pomislio da sam doktor. To samo možeš ti da izgledaš. Kako je napravio pitanje, mislim, nevjerovatno. Da, vi treba da imate beneficiranje. Ja sam iznenađen i uvređen. Šta ti vali pitanje? Ja nisam savjetnik opozicije, međutim, moram da ponovim jednu rečenicu, više puta sam je rekao, koju je rekao predsednik. Stvarno se od 92. to Zoran zna, bavim izborima. I kao učesnik i kao čovjek koji je u izbornom procesu. Zajedno smo se bavili. Nikad, naravno, nikad nisu bili čisti ovi izbori. Da sam ja savjetnik opozicije, oni možda mogu da se bore na nekom drugom polju. Nisam te to pitao. Pusti čoveka da završi, molim te. Pa ja, Zorane, predajem političarima da nije bitno šta vas novinar pita, nego ono što vi želite da poručite građanima ili... Ja to moram sada kažem. To je vaše pravo. To je moje pravo. Jeste, ja sam ovo upadnicu uradio da bi gledacima objasnio da ti izbegavaš da odgovoriš na pitanje i to je moje pravo. Ne, naravno, nije da ne izbegavam, nego ja pre nego što dođem, planiram šta želim da kažem. I onda uvek, pa to smo učili u dosu. Deliću, ajde da pomenemo, pošto imamo još malo vremena. Šta očekujete da će biti u Beogradu? Odgovorite na moje pitanje. Hoće li ovi da daju ova dva ili neće? Pa to je sad nezahvalno da prognoziramo i ovako i onako. Znam samo da, ne verujem, znajući do sada Srpsku naprednu stranku, da će pristati da ih ucenjuje neko, da tu jedan čovjek nešto bude presudan i tako dalje.
Tako da ćemo da vidimo šta će da bude. Sarađivaće na ravnopravnoj osnovi ili će se ići na nove beogradske izbore. Znači, dva moguće rešenja, ali ovo treće da će da se pravi neki kompromis i u smislu ucenjivanja, u to samo ne verujem. Kako je vaše mišljenje? Isto pitanje za Milana, pošto se time bavi. Pa ja sam ga uveć postavio i odbio da odgovorim. Nije odbio, hoće da odgovorim. Uvijek postoji jedan segment biračkog tela, i to se i ranije pokazalo, koji nije zadovoljan ponudom na političkoj sceni, i kad se neko novo pojavi, bez obzira što on, da ne komentarišem, nema ideologiju, bavi se nekim stvarima, drugo, oni nisu ni ideološki zajedno, oni se čak i ne poznaju međusobno, ali postoji segment biračkog tela, kao što je bio Beli Preletačević, ili koji je Bogoljub Karić, ja sam vodio tu kampanju Bogoljuba Karića, koji je uz 18-23 na zelenoj salati, zato što su ga razumeli. Nije se on, možda ne zna svih 7 padeža, ali nije se on obraćao. Mi smo targetirali kome se mi obraćamo. Ovi su jednostavno se tu pojavili, niko ih nije napadao, imali su medijsko vreme, i onda uvek postoji jedan segment biračkog tela koji, ajde da kažem, glasa za nekog novog i koji nije napadao. Tako se i SPS provlačio. Hvala vam. Ovaj kraj razgovora je uvod za sledeće goste. Poštovani gledalci, to su najstariji i jedan od četvorice najmlađih poslanika, Stojan Radenović i Marko Milošević.